pare, milioni, avioni, kamioni, ali to današnja priča nije. Gde ste bre sticalice, dobro došli vi meni na još jedno sticanje. Danas na meniju imamo Pixel, Play to Earn igru koja možda vam zaradi u proseku mesečno i preko 40 dolara. Pa ajde da vidimo šta je to i kako se to stica. E pa sticalice moje, da krenemo. Današnji klip podelit ćemo u više faza, a prva od faza je kako se igra igra ili kako se ulazi u igru. Da biste znali, igra Pixel je Play to Earn kripto igra, možda se zaradi kao što sam rekao i preko 40 dolara. Ja sam već prve pare digao čisto da probam, dobro je sticanje. Koliko možda igrate igru dnevno, možda igrate pola sat, sat vreme maks. Imate energiju, ali tome kasnije. Prvo šta treba da uradite, imate dole link u opisu ako želite da igrate ovu igru i ako želite da budete sticalice. Samo prave sticalice će da naprave keš. Da biste igrali ovu igru, znači morate da uđete u igru, morate da napravite vaš kripto valet, zove se Ronin. Igra može da se igra i na kompu i na mobilnom telefonu, znači mobile game je u pitanju. Valet na kompu se skida sledeće, kucate, imate i to dole u linku, ili kucate Ronin, idete install to Chrome. Sad ja neću da vam pokazujem kako se taj valet pravi, valjda će shvatite sami, ako ne shvatite sami, googlejte. Ko nema u Google, ima u Google. Kad napravite taj Ronin, vi ste ušli tu Ronin, nemoj da zaboravite onaj sigurnosni ključ. Istetovirajte ga na ruku, pišite u svesku, ne znam, na papir neki, na flešku, na notepad, bilo šta. Ako izgubite taj secret face, znači propade sticanje svo. Ako pogodi šifu iz prve, najjači. E, tu imate, on sam sve podesi, nije kao MetaMask. Imate tu pikseli, piksel košta 65-77 centi, toliko dobijete za jedan piksel. Ajmo dalje, znači pretpostavljamo da ste napravili Ronin Wallet i da ste ušli u igru. Znači, igra je prosta. Mnogo prosta. Farmujete, kopate, prodajete u shopu i to je to. Znači, prvi step je odrađen. Ušli smo u igru, napravili smo Wallet, to je to. Imate sad neke početne zadatke, ja da ne pravim novi akaunt, opet da vam objašnjavam. Drugi step, kako se igra igra, kako sprave te coini i te pare. Imate dve valute u igri, coinsi i pikseli. Pikseli su vam kripto tokeni, coini vam služe da kupite i prodate nešto in game. E sad, nova bitna stvar. Od fontane desno imate prodavnicu, u prodavnicu imate buy, tu kupujete semenke, kokoške, sve što vam treba za sticanje i farmovanje. A na order imate sljedeći. Imate stvari koje možete da prodate. Ja trenutno sam zaradio danas 5 piksela pa neće mi da više. Ali evo, imam ovaj sladoled. Sad ću ja da odim po taj sladoled i taj sladoled da prodam, da vam pokažem kako to funkcioniše. Evo, ja sam uzeo taj sladoled, idem order. Dobio sam 20 coina. Možda nije isplativo, možda isplativo, da vam kažem, neki questovi nisu isplativi. Či ovi sladoledi, mix, ovi roze plavi, ova govanca, to nisu isplativi questovi. Ako nisu isplativi questovi taj dan, ne prelazite ih prosto, jer i sutra je dan za sticanje, ne mora sve u jedan dan. Svaki dan u 1-2 uveče se restartuju questovi, tako da sutra dan kreću novi questovi, ako niste neke taskove prešli, taskovi možda se prelaze unlimited. Znači sve dok god imate resurse, možda prelazite taskove. Ali opet napominjem, nisu svi taskovi isplativi. Što nas dovodi do drugog sajta, koji isto imate dole u opisu, pixel.tips. Pixel.tips, tu možete da proverite cene svega. Znači sve što možda se kupi, sve što možda se proda, tu možda proverite cene. Mnogo je dobar sajt, napravljen je baš za tu igru, ili ukoliko ni on ne može da vam pomogne, imate dole isto Discord, streamujem, može na stream da pitate, nije nikakav problem, želim svakom da pomogu. Znači tu imamo te resurse koji može da se kupe, prodaju, koliko vam treba energija da napravite neki resurs itd. itd. Dolazimo na taj segment, dok se ovo refrešuje, energija. Levo gore u uglu vam je energija. Energija, max cap energije 1000. Kako se dobije energija? Tako što ne igrate igricu, na svaki minut
minut mislim da skuplja 0,1 energiju, što znači na 10 minuta dobijete jednu celu energiju. Imate još jedan način, mislim imate više načina, ja vam pričam ove isplative, vi možda jedete ovo sad što imate, ovo, ovaj pop berry mogu da pojedem i da dobijem energiju, ali nije isplativ. Imate ove energy drinkove, to vam daje po 50 energiju, to čuvam za ne daj Bože. E, levo od fontane kad odete imate saunu, mnogo dobra stvar, sauna se restartuje u suštini na 24 sata. Evo, meni se restartuje za 3 sata i 43 minuta. Kad se restartuje sauna, za pola sata možete u saunu da pokupite 240 energije, a energija je najbitniji resurs ovde. Znači, dok god imate energiju, možda pravite, kraftujete itd. itd. da sticate kad nemate energiju, prosto ne možete igrati više igricu. Da ne bi neko kao vi Filipinci, naša braća s Filipina što prave 16 akaunta, igraju po 24 sata dnevno, nisu normalni, ali dobro, to je njihovo. Imate jednu opciju VIP, VIP je dobra stvar, VIP od 3 mjeseca uvek košta $30. Ne mora da ga kupite, može da ga nasticate, ako vam se sviđa igra, ako igrate duže vreme, skupite 47 piksela, kupite VIP. Nije on uvek 47 piksela, on je uvek $30. Što je veća cena piksela, VIP je jeftiniji, to jest treba da date manje piksela. Još nisu izašli, u budućnosti sad za mjesec dva izlazi novi update gdje bi trebali da ubace VIP od mjesec dana i VIP od nedelju dana. To su dobre fore, tako da ono, meni se ne isplati da igram ovo, da kupim ovaj od 3 mjeseca zato što ja i ne igram toliko igru. Ja sam podigao 42 piksela, sad ću da vam pokažem i to. Idemo nazad do ove hazele, ove prodavačice naše koja nam tica pikseli tamo po Discordu, pišu ne vole uopšte, mnogo loše taskove daje, ali dobro, taskovi su promenjivi, znači taskovi sad i nisu nešto ovaj update poslednji, ali bit će bolji. Da, isto i ako kupite VIP-a imate bolje taskove, imate onu gornju saunu gde možda kupite više energije, imate 6 slota, brže trčite po mapu, neke prednosti koje vam doprinose sticanje. Evo sad je ona tu, sad se čekamo od 45 sekundi i teleprintujemo se u budućnost. I evo, pošto sam danas nasticao 5 piksela, neće mi da, dalo mi je 10 gramkina. Ja nažalost nemam te gramkine, juče sam dao 20 gramkina, to jest jutros za piksel, tako da nemam više te gramkine, mora da ih posadim. Ajde mi da pređemo na tu sadnju. Ajde, šta meni fali ovde? Meni fali ovde pop berry. Sad ćemo da zasadimo pop berry. Ja imam nekog lika, smo juče upoznali i on mi otključava njegov svet. Imate landove, ti landovi se kupuju, preskupi su, ali može uvijek da nađete nekog baticu koji je već dao pare. Pa da ono, imati otključane, ovaj je zaključan. Kako se sadi? Uzmemo 60 ova i sad najveća farma je 60 polja, što znači da ako kupimo 70 popberry seeda, ne isplati nam se, možda zasadimo 60 ili kupite 120 pa zasadite dve ture, ali pazite na energiju, obratite levo u ćošku kako se energija troši brzinom svetlosti. Znači mnogo je bitno to, strategija kako ćete da raspolažete resursi. Što duže igrate, više će imate resurse za prodaju, za kupovinu, pare i ostalo, tako da više možda se stica, a i svakako možda dođete na naš Discord, nas ima tu možda 20 ljudi koji trenutno igra igricu, tako da nikakav problem nije da nam se priključite i da sticamo zajedno. Imate opciju trade, možda tradujete, samo ne znam da li imam ja ovdje neko, nema ovdje trenutno, nema niko. Imate opciju trade, možda tradujete s drugim ljudima, onda dolazimo do segmenta reputacije, samo ja prvo ovo da oberem da vam pokažem. Znači zasadili smo, zalili smo, sad ide berba, oberemo, sve je gotovo, oberemo ove bobice, kad oberemo te bobice, ako nam izađe quest na marketu, možda prodamo ili možda napravimo nešto od tih bobica. Imate skillove, te skillove kad razvijate, dobijate više stvari koje možda kraftujete, dobijate jače zadatke itd. itd. Znači evo ih ovdje levo skillovi. Sad ja tu imam farming, bababa, džabu. Sad idemo do reputaciju, mnogo bitna stvar. Kad odemo u dashboard, ajmo prvo dnevna nagrada. Dnevnu nagradu možeš svaki dan da skupite po 100 coina. Meni to ništa ne znači, ali ko je početnik značimo dosta. Vidite ovdje ispod mog imena piše nešto reputacija 819. Znači ja imam 819 reputaciju. Kako se stica ta reputacija? Tako što prelazite questove.
jedan od bitnih questova. E da, ako hoćete drugi deo, daj lajkujte, ajde da skupimo 200 lajkića, kad skupimo 200 lajkića, snimam drugi deo kako se prelaze zadaci i neke bitne stvari, bitni tipovi. Socijal. Znači sad ovde u socijal, povežete vaše ove zebanci ili napravite neki fake profili, pošto ja ne volim da budu mi profili socijalnih mreža povezani sa neke gluposti i to, ali nema veze, povezao sam Discord, Twitter, fon, to nema sila, ali vi možda povežete ako imate neki bezveze broj, email adresa, moka neke gluposti i tu ja mislim da dobijete od svako po 50, 100, 150, 200, 200 reputacije tu dobijete, 500 reputacije vam treba da biste prodavali na marketu i kupovali. A 800 reputacija vam treba da biste tradeovali s drugim ljudima. Sve to možda zaobiđete tako što ćete da kupite VIP-a, jel fazon je da i oni zarade neke pare od igri, ali ne mora da kupite, eto vam rešenje kako da zaradite 200 reputaciju. Idemo u glavni grad. Ajmo, ponavljamo opet, ko nije stigao da zapamti, možda vratite klip. Nemoj mene da pitate, ja sam snimio klip, možda lajkujete ako hoćete drugi deo. Znači gore ovde, ako vam nešto nekad zatreba, levo prodajete, desno kupujete. Za to vam treba, koliko smo rekli, bravo, 500 reputacije. Za to vam treba 500 reputacije. Kad povežete one sve društvene grupe, to je 200 reputaciju, imate jedan quest, ali to... kad skupimo 200 lajka, zove se guild, znači možda se prave guildovi, guild, 1 level, 2 levela i 3 levela. Taj zadatak se rešava u 5 minut, ne treba vam ništa puno energija, treba malo je čeljav, mora malo da se znaju stvari, ali imate i to na YouTube-u ili ću ja da snimim u krajnjem slučaju. Taj guild vam daje 300 reputaciju i vi imate 500 reputaciju, dovoljno za početak da možda kupujete i prodajete. Ostali questovi kad budete prešli, skupite još tih dodatnih 300 da možda se tradujete s drugim ljudima. Evo sad ja na primjer mogu da reportujem i da se tradujem s njim. I idemo do ovaj treći deo. Mislim da vas to najviše interesuje, a to je kako te pare, te piksele kad zaradim da podignem i da si kupim čokoladu. Znači fora je da ne mora se jure pikseli, to vam nisam rekao, ne mora da dajete resurse koje su nenormalno koliko koštaju. Mi smo sad u Šuksni odredili neku cenu piksela naspram coinse, znači piksel možda vredi 5 do 6.000, eventualno neki put preko, jel ta je neka razmera veličina, 5 ili 6.000 kojina. Kako to proverite? Znači sad ja ako imam onaj zadatak 20 bundeve, evo sad zamislite da ja imam ovde zadatak 20 bundeve. Da bi vi proverili koliko to košta, ako sadite to vam je bukvalno džabe, ono, treba vam energija samo za to. I ja sad idem ovde market, Orange Gramkin košta 160 kojina. I ja sad računam, 160 kojina puta 20, to je 3200 kojina za jedan piksel, to je isplativo. Znači to 5-6000 isplativo. Ako nešto košta tipa Hardberry Wine, sad ću da vam pokažem. Evo ga. Treba vam jedno vino koje se pravi od neka srca, ta srca je bio Valentin ili onaj... dan zaljubljenih i to vino košta 87.000 i treba vam za jedan piksel. Normalno da neće date to vino za jedan piksel ili da date, ne daj Bože, 87.000 kojina za jedan piksel, nego prosto skip the task. Kad kliknete opet ovde na dashboard, povezali ste Ronin Wallet, kako se dižu kojini, idete ovde exchange. Na exchange imate vid drav, treba vam 20 piksela, minimalno je 20 piksela da odradite vid drav. Mora da odradite resign, connect with crypto wallet, connected crypto wallet, bravo, evo konektovao sam se, sad mi tu izbaci da li si siguran, ba, ok, siguran sam. Idemo opet exchange, vid drav, pronim, sad on povezuje tu adresu, aha, da li si siguran, da. Jesam, siguran sam, hoćeš ovo, no pazite to ako ulazite u neke kripto zebancije. Kaže VDRAV, kaže nemaš dovoljno za VDRAV, 14 minimalno ti je 20. Ja sad neću da dižem, ja sad možda skupljam za VIP pa će vidimo, ali ću da vam pokažem. Pre 5 dana sam digao 42 piksela za ove što ne veruju da možda se sticaju pare, eto da ih
napravimo usticalice 0.65, to je nekih $27, ali opet kažem, nisam bio toliko aktivan, nisam bio toliko za kompom, imao sam si druge obaveze, ali ovi Filipinci, oni zarađuju preko 100 piksela mesečno. Ja sam neku zaradu napravio, ono što vam kažem, $40 na početku, to je 60 piksela. 60 piksela mesečno, to je 2 piksela dnevno, neki dani neće možda dobijete piksel, neki dani kao ja danas 5 piksela sam zaradio, ono, dobar dan, 5 piksela. 5 piksela puta 65, to je 39 eura, tako da, to je dolara, $39, tako da $30 mesečno igrajući igricu pola sati ili 30 sati mesečno, ja mislim da je sasvim dobra zarada. A sad idemo gde? Idemo na bonus sticanje. Kao što neki od vas znate, ja streamujem, ako vam je i tih $40 mesečno malo, imamo bonus sticanje, imamo saradnju s Alki Shopom, svaki put kad streamujem ili ko je član Discord grupacije, dođete na Discord, ko je član Discord grupacije, pravimo svaki dan ovi eventovi gde možda pokupite pare, pa ko je najsrećniji kupi pare, ove što se kažu za igric. Kingwin, saradnja s Alki Shopom, Kingwin, možda se zaradi 5-25 eura, to se menja, što više ljudi se prijave, možda dajemo više pare, tako da obavezno posetite stream i Discord pa da sticamo još jače. Sticalice, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ako vam se video svidio udarite lajkić, napišite komentarčić da li vam se sviđa igrice, da li ste zaradili neke pare, slobodno možete kad streamujem da pitate šta god vezano za igru, pomažem svima, imamo i Discord, na Discord ima dosta ljudi koji igraju igru, koji su tu već mjesec dana, koliko je već izašla ova public verzija, slobodno napišite. Imamo i sobu tamo za piksel, tako da lagana priča, a vi mi ostanite šta vedri, lepi, zdravi, nasmijani, do sljedećeg streama ili klipa, pozdrav. Nemam aktiva da imam, da ne budemo klošari, kad uzmem te pare, taj dan, jedan živimo ko bogati.